ali... Ko je ubio Đinđić? Pitanje za Podriga. Možeš kogod da odgovori. Ja bih da Podriga odgovori. Pa ja bih odgovorio da znam. Aleksandar, ćeš ti možda... Ne bih, hvala. Podriga ćeš rakiju jednu. Neću povraćam. Ko je ubio Đinđić? Ko je ubio Đinđića? Zvanično, Zvezdan Jovanović. Da. A nezvanično? Nezvanično. Ovako između nas. Od reptila do ne znam do koga, da. Ali mislim da definitivno tu ima mnogo tih nekih, kažemo, ima mnogo nejasnoća u svemu tome. Ja se uvek postavlja pitanje zašto bi ga oni ubili. Da. I onda otuda milion, pa onda ona priča treći metak i tako dalje, to je isto zanimljivo. A čekaj, oni su njega kidnapovali, brate, i onda su ga ubili. Na, Đinđića? Da, brate. Na, roknuli su ga snajperom ko Kennedy. Izlazio iz auta, brate, roknuli su ga ovdje. Ne, ja sam mislim da on izlazio iz zgrade i onda ga roknuli. Možda sam ja iz nekog paralelnog univerzuma, znaš kako ide? Da. Znaš, no, ja sam svakom živeo... univerzumu su ubili Đinđića, ali na drugim. Pazi, pa da, ja sam živeo u nekom drugom univerzumu i onda kad sam napunio, lupam, 20 godina, se prešaltao u ovaj vaš univerzum i sad sam ovdje, razumeš, ono. To je bilo, vrati. Ja nekako se sećam, on je izlazio iz zgrade, ubili su ga, izlazio iz zgrade i onda su ga strpali u kola, odveli negde i onda su ga streljali. Ne, izlazi iz auta, brate, i onda su ga upucali, onda ga njegovo obezbeđenje ubacilo u auto, da ga voze hitno, ali nije s njim. Aha! A ja se sećam dana, brate, kako se zove, kad je ubijen Đinđić, zašto, brate, tad je trajao tipa kolega, on moga očuha, brate, da nam presnimi Age of Mythology, da igramo. Ja sam igrao Age of Empires, brate, tada. Ko to sve sto desilo, ja dolazim kući škole, ko je stigo Age of Mythology, keve oču kao buraz ubijen premijer države. Znate kao, nema Age of Mythology, još par dana sigurno. Ja sam smorio, brate, ono. Na teoriji su Čečeni ubili Đinđića. Čečeni ubili, zašto bi Čečeni ubili? Mislim, pazi, možda ako ima neka čečenska, asasina organizacija, ko što ih ima gomilu na Toru, završiš obuku sa oružjem i možeš da uđeš u plaćenike po cijelom svijetu, znaš koji gas, brate, gusari. Nikad jeftinije nije bilo danas ubiti čoveka, to je lakše naći nekog, jer ti sad možeš bilo koga... Ja bi ubio neko za Evo sad imaš da su Iranci ponudili 3 miliona ko ubije, valjda, Trumpa ili tako nešto. Ne, valjda nešto više miliona, 50. Manje nešto manje. Isto koliko je i Kineza u karantinu. Razmislite malo, look into it, brate. Liman.